Ministarka Zorana Mihajlović potpisala je sa predsednikom sindikata radnika EPS-a izmene posebnog kolektivnog ugovora. Dokument koji važi do 2024. odnosi se na radnike EPS-a, distribucije Srbije i tri preduzeća sa Kosova i Metohije, a zaposlenima je garancija da neće biti rasparčavanja tih preduzeća i otpuštanja. Uspeli smo, zahvaljujući predstavnicima svih ministarstava koji su učestvovali u pregovorima, da za nešto oko 30-ak, malo više dana, produžimo i potpišemo kolektivni ugovor za Elektroprivredu Srbije. Srećan sam, naravno, valjda sam ja i najsrećniji kao predsednik sindikata radnika EPS-a. Za mene je uvek ovo poseban dan kada dođe do potpisivanja, kako ja to znam da kažem, radničkog ustava, posebno kolektivnog ugovora, pogotovo u ovim teškim vremenima kada smo imali ovu jako važnu, možda istorijski važnu statusnu promjenu gde smo dobili distribucije Srbije, to jest operatora distributivnog sistema. Sindikati ističu da je kolektivni ugovor potvrda dobre saradnje sa resornim ministarstvom, a nadležni da je najvažnije da svi delovi EPS-a i distribucije rade pouzdano, jer su ta preduzeća od strateškog značaja za zemlju. Elektroprivreda Srbije nisu samo rudnici, termoelektrane, hidroelektrane, trafostanice. Dakle, Elektroprivreda Srbije jesu u stvari radnici. Svi oni ljudi od rudara do inženjera koji vredno rade svoj posao i na kraju krajeva svi mi čekamo i očekujemo da dobijemo struju, da ta struja bude kvalitetna, da nemamo problema. Kad imamo probleme, opet njih očekujemo da oni te probleme reši. Novi dogovor zaposlenima je obezbedio i povećanje toplog obroka i regresa, a svi koji obole od COVID-19 imaće plaćeno bolovanje.